zanima me ovo da pričamo što smo rekli, to jest vi da pričate o strahovima i astro, šta kažu zvezde. Rekli ste da je april turbulentan, to ću. Da. Pa nije samo april, nije samo april. Ova cijela godina je sa astrološkog stanovišta vrlo problematična. Ali mislim, problematičan je ceo period od 2020. Dobro, ajde da počnemo ovako. Dobro, današnji gost je ponovo doktor K, sad u srpskom mora da menjamo kroz rod, Tatjana Micić. Kako da kažemo, vi ste filozof i psihoastro... puno tih predznaka za to što vi... Nema puno, tačno se zna šta je. Ja sam po profesiji filolog, znate, a doktorirala sam na filozofiji. Na filozofskom fakultetu, u stvari. Ali ne baš na katedri filozofije, ali nije bitno. Ali ovo što hoću da vam kažem, ja se bavim astrološkom psihologijom i duhovnom astrologijom. To je rezultat mog rada, mog istraživanja. Ja nemam školu za to, u principu i nema škola, znate. A šta je vaš doktorat, u stvari? Moj doktorat su mitološke paradigme avangarde. Mm-hmm. Šta to može da znači? Avangardnom književnošću, umetnošću, svetskom, ali najviše ruskom i srpskom. I onda sam pisala o tim, u stvari u mitologiji i mitološkim paradigmama avangarde. Mitologija koja se pojavila i formirala u to vreme je govorila o promeni svesti tog vremena. Već sam izdala to. Sad ću da vam pokažem ako hoćete. Jel može? Imali tu Dostojevskog kod vas? Ne, pa Dostojevski nema veze sa avangardom. Mislim, jeste Dostojevski avangarda, ali u drugom smislu. Dobro, znači nemate ni Dostojevskog, nemate Dostojevskog, ni sve ovo što sada zabranjuju na zapadu. Ne, ali ima Maljevića, Tatlina, Hlebnikova i njih ne bi voleli. Taj moj sajt se zove Simboličko mišljenje. Ja sam počela se bavim izdavaštvom. I ovo je prva sveska u toj ediciji sveske Simboličkog mišljenja. I ovde sam baš izdala neke članke koje sam pisala u vreme kad sam pisala taj doktor. Je li to na engleskom? Da, ovo je na engleskom. Jer ja sam tad pisala na engleskom. Mm-hmm. A druga sveska će biti na srpskom. To već pripremam sa saradnicima. Dobro, kakve sa to veze ima sa astrologijom? Ovo što sam ranije radila. Da, to što sada izdajete. Pa, šta da vam kažem, mene je zanimala mitologija i ja sam shvatila davno da mitologija znači nešto drugo nego što mislim. Ili prvo niko ne zna šta da misli o mitologiji. Svi se muče da je shvate. Ja sam preko literature došla do mitologije koja je počela da me zanima. I onda sam videla, kad sam počela onako za sebe da se bavim astrologijom, da je astrologija neodvojiva od mitologije. Isto. Znači, od književnosti ka mitologiji, od astrologije ka mitologiji. Sve me tako nadvodilo ka tom jednom putu. I onda sam izučavala neke ljude koji su dali ključno objašnjenje šta je to u stvari mitologija. Na prvom mestu Aleksej Losev, pa onda Eliade i donekle Karel Gustav Jung. To su Ernest Cassirer. To su bili za mene presudni ljudi koji su obavili neka istraživanja koja su mi bila ključna. I onda kad sam počela tom astrologijom da se bavim, onda sam u stvari to koristila. Ja se ne bavim klasičnom astrologijom, ja se bavim astrološkom psihologijom i duhovnom astrologijom. Znate, i tu imate isto puno priče i mitologije. Dobro, to vas je znači uvelo u tu vezu astrologije i psihologije, jel? Pa da, ali vi stalno mislite, Nenade, da imam nešto mnogo veze sa psihologijom. Nemam, ja sam to izučavala za sebe. Ja nisam studirala psihologiju. Mm-hmm. Znate, ja sam, mislim, sećam se neke ispite sam imala iz psihologije nekada, ali ja se bavim psihologijom, prosto za sebe se bavim. Uvek me to interesovalo šta tu može da se nađe, pa sam videla da to ništa ne objašnjava, osim Junga. I onda gledajte, astrološka psihologija se nadovezuje na Junga. Jer je astrološku psihologiju u stvari osnovala Liz Green, koja je Jungov nastavljač.
I ona je u stvari osnovala i prve ozbiljnije škole astrološke psihologije, čak na nivou univerziteta u Britaniji i u Švajcarskoj, ali ne znam baš kojim pohađate škole i kako. Nije to u potpunosti zaživelo. Dobro, ali interesuje me to. Ja sam vam rekao da bih volao da pričate o tome, o strahovima koji su danas jako aktuelni. Imamo, recimo, prvo smo imali strahove od virusa, pa su onda oni zamenili strah od rata je sada aktuelan, pa imamo razne tu strahove i bojimo se budućnosti. Kako ste vi povezali to astrologiju i objašnjenje tih psiholoških fenomena? Pa, mislim, astrologija tačno zna kako to da objasni, kad se ti strahovi javljaju. U principu u vreme nekih većih promena ili transformacija, nije baš promena, je jednostavna, transformacija je duboka, to je promena. Transformacija, kad kažemo, to je promena koja je korenska, kao kad spalite nešto pa se sad iz pepela rađa, to je transformacija. U svim transformacionim periodima u suštini se pojavljuje neki strah, je li tako? E sad mi živimo jako bitan period, mi živimo jedan period kraja jedne civilizacije. A uvek kada je kraj jedne civilizacije, što je donekle bilo i kada je bio kraj Austro-Ugarske, znate. To ne možemo baš da pričamo o civilizaciji, ali možemo da govorimo o raspadu jedne imperije koja je stvorila određenu kulturu, određeni pogled na svet i tako. Onda su ljudi bili histerični. Znate, tada je Freud zapisao da je najčešća bolest u Beču bila histerija. A mi imamo poslednjih godina, i to nije počelo 2020. nego je počelo u vreme kada je bio kvadrat između Plutona i Urana. Znači, možemo da govorimo recimo od 2012. do 2016. 17. otprilike, da je bio jako težak period kada su se pojavili panični strahovi kod ljudi. I ta kvadratura, iako nije se o tome nešto pisalo kao da se nešto značajno desilo, u svetu ljudi su to osjećali. Ne moraju vesti da vam kažu, mi svi osjećamo, mi smo, nama nesvesno govori šta se dešava. Bilo naši instinkti, bilo naša intuicija. Mi uvek znamo kad su neke ozbiljne stvari. Oni da nas lažu u medijima koliko hoće, to je kao kada slažu, to je kao da vas nešto nalivo od ozgo, tako, kao neki krem. Ali ono što je u vama iznutra, to je nešto drugo. I panični strahovi su se masovno pojavili praktično od kad je Pluton ušao u znak Jarca u 2008. ali su se intenzivirali 2012. do 16. 17. Ja sam to proveravala kod prijatelja koji su psihijatri. Da li je to tako? Kao da, na tih godina je to počelo. Panični strah je bio dominantna bolest, ako hoćete, bolest. Mislim, nije bolest, to je prosto znači da čoveku neki glas iznutra govori nešto, a on ga ne sluša. To znači stara forma je mrtva, mora da se prihvati, ali onaj unutrašnji deo čovekove ličnosti dalje ide po nekim starim programima. Jer ako pustite tu staru formu, misli da će se raspasti. Znači, to je neki nesklad između unutrašnjeg i spoljne, znate. Ti panični strahovi koji su se tada pojavili. E sada nisu samo panični strahovi koji su kao eto neobjašnjivi, nego zaista ima realnih strahova, zato što sada bila je bolest, pa sada rat, pa nevreme svuda, jel tako, najavljuju se kao neke promene klimatske. Mislim da ne pričamo o tome, pa glad, jel tako. Tako da astrologija to objašnjava na svoj način, ima mnogo načina da se to objasni, ali šta hoću da vam kažem, mi živimo u vremenu zatvaranja velikog ciklusa, a to je Plutona. Znači, Pluton je bio u Jarcu krajem 18. veka. Od 1000, baš imamo, ovdje sam gledala malo čas, ću da vam kažem tačno. Pluton je bio u Jarcu od 1763. do 1778. I sada će biti u Jarcu od 2008. do 2024.
uzimo 24. odnosno izlazi već 23. tako. I taj ciklus Plutona znači raspad starih vladajućih struktura u svetu. I sad nije samo to, ima i drugih tranzita, ali ovo je najvažnije. I sad svi to osjećaju, znate, šta god im kažete u medijima, plašili ih ili ne, ove ljudi osjećaju da se dešava nešto jako veliko. I zaista se u svetu, način vladanja svetom će biti drugačiji. Ako ne od 2024. onda od 25. 26. to je apsolutno tačno, da ne nabrajam zbog kojih ciklusa. I to je sad taj veliki prelaz, znate, iz nečega u nešto. Znači, to bi praktično bilo dovoljno pa da ljudi imaju neke vrste strahova. Kamoli ovo što ih plaše u medijima. Dodatnim ovim, ovo svesno izazivanje strahova kod ljudi. Ali što hoću da vam kažem, strah bilo koji, sa tog nekog stanovišta astrološke psihologije, kao što bi verovatno rekla i zapadna psihologija, je nerazrešeno pitanje smrti. Nemaju ljudi odnos prema smrti. Odnosno, u zapadnom svetu. U zapadnom svetu. Mi smo u ozbiljnom problemu od kad se ne govori o reinkarnaciji. A reinkarnacija je izbrisana iz ovih svih religija koje su religije reči, slova, znači pisane, iz judaizma, hrišćanstva, islama, iz određenih razloga, znate. Hrišćani su izbacili, koliko ja znam, reinkarnaciju u jednom od Nikejskih sabora 3. 4. veka. Tada je to otprilike bilo. Znači, do tada se živjelo drugačije. Nije bilo kraja. Sad, nikako ne želim da kritikujem jednu religiju. I svake možemo nešto da naučimo i svaka je dobra na svoj način, svaka nekome služi, ali ja lično mislim da bez tog pojma reinkarnacije, odnosno tog shvatanja da je duša večna i da smrt nije kraj, mi ne možemo da živimo. Ja ne znam kako žive materijalisti, to ne znam. Oni koji u to ne veruju, mislim, ne znam šta rade. Naravno, određene religije to objasne na drugi način, pa se to onda neki prihvataju, je li tako? Nije jedini način da se objasni život kroz reinkarnaciju, ali je vrlo prihvatljiv. Vrlo prihvatljiv. Znači, ovi strahovi su u suštini, nije sad samo ovo što se priča, kao zaista će sad da se dogodi nešto. Iza svih velikih strahova je nerazreženo pitanje smrti. Zapadni svet nema odnos prema smrti normalan. Dobro, se vi ne plašite smrti? Ne, ja sam što ne plašim smrti. Ja to mogu slobodno da kažem. Slušaj, ne pažeš, nema se plašim smrti, tamo malo da se odmorim. Mislim, dosta više. Znate koliko sam se ja namučila u životu. I naradila. Može da dođe nešto malo bolje u sledećoj nekoj fazi. Smrt mora da, pazite, mora da ima čovek jasan odnos prema smrti, da nema strahove. Ne mora da veruje u reinkarnaciju. Ja verujem u reinkarnaciju, meni to ima smisla. Ali u stvari verujem u večnost duše, ako hoćete čak. A kako je to vaše tumačenje? Kao energetsko ili kako? Kako? Šta mislite? Kao duša se kao pretvara u svetlost, to je jedna od priča. Pa da, neki to mogu tako, zato ja ne znam da li se duša pretvara u svetlost, ali da ima veze sa svetlošću, to znam sasvim sigurno. Zato što kada se čovek bavi bilo kojim od duhovnih tehnika, on u stvari uvek vizualizuje svetlo. Znate, kada zatvorite oči i spojite se sa svojom dušom, jedino što vam preostaje posle je svetlo. Ili ste u totalnom mraku ili vidite svetlo. Znači, svi ljudi koji ulože određeni napor da se bave bilo kojim duhovnim tehnikama, oni uvek vide svetlo. Znači, duša jeste svetlo. Sad, da li duša odlazi u svetlo ili nešto drugo, to baš ne bih mogla da kažem, naročito ne ovako na brzinu, šta ja o tome mislim. Nije ovo medijum za takve priče. Ali da, to jeste to pitanje. Neračišćeno pitanje smrti.
Recite mi da pogledamo te datume. Kako, šta zvezde kažu na ovu epidemiju i plandemiju ili kako se već to zove, korone, i šta kaže od 24. februaru kad je počeo, neki kažu invazija, neki kažu akcija samo vojna. Da, super operacija. Da, intervencije, kako bi se rekao. Pa gledajte, nije, sada kada je počela ta intervencija u Ukrajini, to nije bilo tog datuma, ali mi smo imali dva bitna datuma sada. Mislim, imamo jedan drugi, još nije bio. Prvi je bio važan datum početkom marta, 3. mart recimo. Tada je bila konjukcija, jako nezgodna konjukcija u Plutona, Marsa i Venere u blizini, na sreću, u Jarcu. Vrlo teška konjukcija je bila. I ja mislim da je početak te operacije u stvari bilo je povezano sa tim, sa tom konjukcijom koja se desila na poslednjim stepenima Jarca. A imamo i drugu sada, ta je 5. aprila. To je konjukcija Saturna i Marsa. Sada Saturn i Marsa i opet i Venera blizu, ali nije u potpunoj konjukciji sa ovim ovim dvema planetama. Što znači da mi imamo, vidite, i u martu i u aprilu neobično jake konjukcije sa vrlo, vrlo teškim planetama, koje mogu da znače neke pogrome, nasilja ili nešto tako. Ne mora. Ne mora, znate, nije to nešto što se, ja uopšte nisam pristalica toga da sad nešto mora da bude tako. Kad bi bilo tako, onda bi svi astrolozi tačno pričali, a ne pričali bi, mnogi se ne lupetaju, ali tako, a neki pokušavaju da budu tačni, pa to ne ide. Znate, zato što zavisi uvek samo od toga kako ćemo mi kao individu i kolektiv da integrišemo određenu energiju. Želimo se ono što hoćemo, ne mora se pobijemo na svetu. Znate. Sad ovo jesu jako teške energije koje su se pojavile i one mogu da donesu borbe i ratove. Prvo neke tako militantne akcije, a drugo zbog pozicije ovih mesečevih čvorova koje indici zovu Rahu i Ketu, koji su na osi Škorpija Bik, mi takođe imamo jako ozbiljan period. Znate, tako da mi imamo više tih nekih pokazivača toga šta se dešava u svetu i vidimo da su to teške, da su to ozbiljne energije, da to nije šala. Znate, Ketu u Škorpiji nije šala. Mars i Pluton u konjunkciji nisu šala. Saturn i Mars u konjunkciji. Sve jako, jako teške energije. Znate. Idu i vrlo ozbiljna pomračenja u znaku Škorpije. Pa onda totalna, da imat ćemo ove godine dva totalna pomračenja meseca. Vrlo intenzivna. To su intenzivne energije. Znate. Tako da, eto, to se dešava. Dešava se svašta. Šta da vam kažem? Datumi. Biće još datuma. Biće. Sad kažete, april, maj i ovaj naredni period je veoma turbulentan. Da li možete nešto da kažete o ratu? Kako vi vidite? Pa ne mogu, ne mogu. U Češkoj 3 godine kazna zatvora ako neko kaže nešto u korist Rusije. Da li to znači da ja mogu da kažem nešto? Vi možete, vi ste da lepo. Ali meni može sutra da zakuca neko na vrata i da kaže da li ovde živi Ivan Ivanović. Znate kako je to bilo u Rusiji? Da, da. I onda ja kažem ne živi, onda oni upadnu. I tako, čula sam da je u Litvani ili Latviji, ne znam, kao 700 eura je kazna ako gledaju rusku televiziju ili nešto. Da, da, opšte je histerija na zapadu. Totalno. U Slovačkoj ne znam, pričalo se 25 godina kazne, ne znam zašto, nešto tako u tom smislu, a mislim da nije to, da to nisu uveli. Ali u Češkoj jesu. Tako da mi ne smemo ništa ovde da pričamo o tome, a ja ne mogu da lažem. Šta da vam kažem? Ja sam u mnogim mojim videima pričala o tome dok to nije bilo kažnjivo i nisu se ljudi zbog toga zatvarali. Nadam se da to sad ne ulazi u ovo. Reda, nije retroaktivno. Nije retrogradno, da.
Ja sam pričala o tome, ja apsolutno znam da ako se ova kriza prevaziđe, koja je ogromna, ovo je potop. Znate, mi živimo u vreme potopa. A potopi nisu bitni na zemlji. Potopi su bitni kao mitološki fenomen. Znate, ja ne znam da li, ja mnogo ne verujem u tome da što je bio neki realan potop na zemlji. Možda, mislim, ne znam, to što nije bitno na kraju krajeva. Bitno je da li mi proživljavamo nešto kao što je potop na duhovnom nivou, što znači mora da bude kraj. Kraj civilizacije, to je potop. I onda novi život se rađa. Tako. I gledajte, mi zaista zbog tog Neptuna u ribama i tog Plutona u Jarcu, mi živimo u vreme potopa. I ovaj potop će trajati tako do 2026. Ako preživimo potop, ja mislim da hoćemo, možda, naravno, ne svi, ne znam kako će tu biti ta neka selekcija kao kod svakog potopa. Ja verujem da dolazi vreme Slovena i Azije. Ja sam to sigurna godinama, ja sam to već mnogo godina pričala, pisala sam ranije o tome i tako. Mislim, dolazi vreme Slovena. Pazite, Sloveni nikako ne žele da vide sebe. Većina Slovena koje ja znam ne žele da vide sebe kao da ih Zapad ne prihvata. Znate, mnogi pričaju o tome, jao, kao to su kao, ne znam, paranoja Srba ili Čeha ili ne znam koga. Međutim, Zapad je smatrao Slovene robovima svojim. Nemci su smatrali da su to njihovi prirodni robovi. Evo, treba ljudi da odu ovde u Češkoj i u Konopišću, zamak Franca Ferdinanda d'Estea koji je ubijen u Sarajevu i taj je poznan zamak po tome što su tamo sve glave mrtvih životinja. On je masovno išao i ubio. To je katastrofa, to je ceo zamak, samo te glave i delovi životinja preparirane. I tamo imate mapu koja je nastala u Češkoj, navodno u Češkoj, nisam sigurna, ali pretpostavljam da je to tačno, da je nastala tu. I nemate češki narod, nema ni nas, nema nikoga, imate Austro-Ugarsko, imate Osmansko carstvo. Oni nisu postojali uopšte za njih. Znate. Nemci su pisali istoriju Slovenima. Od kraja tog 18. veka, što vam kažem da se taj ciklus završao. Od treće trećine 18. veka. Tada je sve zabranjeno, tada je promenjena istorija. Sve je promenjeno tada. Tada su se oni ustoličili, to su ti kolonijalne te sile prethodne, to su sada stvaranje Amerike, jel tako, sve se tu nekako sklopilo, Francuska revolucija, sve je bilo otprilike u to vreme. Tada su se ovi ustoličili, koji sada vladaju na ovom svetu, i oni su do sad radili šta su hteli, i bili su opsednuti mržnjom prema Slovenima. I Slovenija nikako to, mnogi ne shvataju, ima naravno oni koji shvataju. Ali mnogi Sloveni to nikako da shvate da njih Zapad ne podnosi. Sad vi živite možda tamo u Kanadi gde su, to je mešano pa je sve drugačije, znate. Ali u Nemačkoj, Švajcarskoj, Austriji, ono ako ste na ić, pa to je, mislim, to ste kao crv. Da, ovde u Kanadi su se, u stvari svi stranci, tako je društvo. Kao. A dobro, tamo se to ne vidi, ali Zapadna Evropa to uže živi. Ali Kanada i Amerika u stvari ne kreiraju ništa, sve se kreira iz Zapadne Evrope, i Engleske i tako. Tako da oni preziru Slovene. I sad dolazi to slovensko vreme. Znate, sad zašto? Ja lično zašto mislim da je ta fobija sada od Rusa tako velika i ti strahovi? Jer ja mislim da na kolektivnom nivou se dešava jedan proces na Zapadu, da oni znaju da je njihovo vreme prošlo. Da li to znači da je to kraj Evrope? Pa ove sadašnje ovakve zapadne Evrope, da, sigurno. Sigurno je kraj zapadne Evrope. Kraj je i Evropske unije. Znate, Evropska unija je škorpiju u horoskopu, mnogo planeta u škorpiju, kao da je banka, znate, nema veze sa državom. I jeste banka. Jeste to banka, preduzeće. Banka praktično jedna. Iako će biti pod velikim iskušenjima ove i sledeće godine. Ovo je sada stroški gledano početak raspada Evropske unije. I oni treba da budu uništeni po ovom globalističkom programu. Zašto bi oni njima uvozili sve te izbeglice, uvozili sada ove, kako se kaže to,
prihvatili te sankcije koje su u stvari za njih samo uništavajuće. Znači da neko vodi Evropsku uniju uništenje. Što se samo uništavaju. Šta je problem platiti za rublje? Mislim, platite, što ne znam kao što plaćate. E, ne može, znate, sad, baš to. Ne mogu oni to da prevaziđu. Oni će pre se unište nego to. To je mržnja strašna. Strašna. To je kao obsesija, znate. Vekovima stvarana. Dobro, pošto ne smete da spominjete Ruse i R, slovo R, da vas pitam... Druga slova. Ali ja živim u demokratskoj državi. Šta, nisam čuo? Ali živim u demokratskoj državi. Da, da, da. I ovde je to se pokazalo u vreme kamionđija i koronavirusa. Kanada je baš pokazala svoje pravo licu. Stvari, šta može da se napravi od te demokratije? Znači, demokratija to je samo nešto za nas. Nije za demokratija za vas. Samo... Ama demokratija nikad nije postojala, molim vas. Kakva demokratija? Šta je to? Kako su ljudi mogli sebi da uvrte u glavu da postoji demokratija? Nema demokratije. Postoji kolonijalizam i plutokratija. Nema demokratije. A ko je po vama društveni sistem najbolji? U stvari, nijedan nije dobar. Pa nijedan nije dobar, ali gledajte. Naprimer, nešto što ja mislim da je jako karakteristično za narode Azije i za Slovene, što mi učimo iz vinčanske kulture, to je vrlo bitno. Znači, osnovna neka kultura vremena neolita i mnogo starija, nastavak neke kulture koja je bila prethodna, ali tako i razvijala se na našim prostorima. I ono što se uvek ističe u vezi te kulture, da nije bilo razlike među ljudima. Sve su kuće iste, znate, nema ni hramova. Ako je to kultura koja je autentična ili nastavak autentične kulture, koja je postojala na našim prostorima, onda gledajte ta hrišćanska pravoslavna sobornost ili sabornost kod nas. A čak i taj socijalizam koji je potpuno sulud bio u mnogim svojim formama, u suštini govori o nekoj jednakosti, je li tako? Mi malo pa se dešava nešto u istoriji tih slovenskih naroda, eventualno i azijskih naroda, gde se napravi neki sistem, ili eto, postoji religija koja, možda je implantirana, ali nije bitno, koja govori o jednakosti svih. I ako mene pitate šta nama odgovara, ne znam, za drugi deo sveta, šta odgovara zapadnoj Evropi, a njima možda kolonijalizam, ali šta odgovara Slovenima i narodima Azije, pa nama odgovara da budemo svi tako na neki način slični, kao braća i sestre. Nama to odgovara. Mi ne volimo te mnogo velike razlike. Znate, to je nametnuto. Kapitalizam je nešto što je nametnuto. Sad, naravno, moguće da kažu, jao, kako se krade, kako se laže. Kako... Pa da, ali sve je to proizvod nekog 20. veka. Znate, nije to bilo tako prethodno. Znači, ubijali se Karađorđević, ubijali se Nemanjići. Znate, uvek možete vi da nađete primere. Ali morate da znate druge narode, da možete da uporedite i da vidite šta je ta dominanta Srba ili Slovena ili azijskih naroda. I kad je nađete, ona je slabašna, nije to baš nešto što se mnogo jako vidi. I ne možete vi to lako da odbranite, naravno, među drugima. Ali narodi Azije, šta je to? Pa žive na ulicama, pričaju svi onako prijateljski, bratski, kupljaju se na trgovima, sede i se prodavnica, puše, svako svakom sve zna, prepričavaju. Znate kako mi živimo? Prepričava se ko šta radi. Onda gledajte, taj, na primjer, ruski sistem čak i u vreme Sovjetskog saveza, oni kažu, mnogi govore kako je to bilo grozno, kako su oni isto kolonizovali narode koji su bili oko njih. Nisu ih kolonizovali, oni su ih prihvatali, možda na neki svoj sulud način. Taj sistem je naravno bio loš. Ali recimo mogao je neko da bude iz Gruzije ili Jermenije i da bude ministar u Sovjetskom savezu, je li tako? A da li u... Svi predsednici nisu bili Rusi. Pa čak i to. A da li u engleskim i francuskim kolonijama, da li su ti iz kolonije mogli da budu ministri u njihovim državama?
Naravno da nisu. Znači, to su dva različita sveta, znate? I mi se petljamo sa tom zapadnom Evropom gde nama nije mesto. Nismo mi to što su oni gotovi. Nismo. Posebno pravoslavni. Ovi koji su pokatoličeni Srbi možda imaju, inkliniraju više ka tome i možda imaju razloga da budu više sa njima. Ali nam, ni ne. Ni sigurno ne. Znate, ja recimo živim u Češkoj koja je katolička protestantska zemlja sa puno Jevreja i dosta i pravoslavnih. Ima i čeških pravoslavnih i ima i drugih. I naravno mnogo ateista. Češi su najpoznatiji ateisti na svetu. I oni su jako između. Kod Čeha je to jako vidljivo. Oficijalno, oni će uvek da podrže Ameriku, dok nije gusto, znate, zna se kad će da odustanu. U poslednjem trenutku će odustati. Ali oficijalno ta zvanična politika, to što se zove praška kavarna, znači kafana u prahu, oni su kao svi američki orijenti, intelektualci i tako, ali vi imate masu ljudi u provincijama i ostalim koji su ono za slovenski duh. Dobro, kako? Čak i ovo, hoću da vam kažem, nije to samo kod Srba. Dobro, kako vi vidite budućnost sad sa tih aspekata astrologije i psihologije? Kako vidite budućnost, recimo, šta će biti u Americi? Evo, sad će biti izbori na jesen za kongres, pa onda, ja mislim da ste pogrešili za Trumpa, ste rekli da... Ali... Ne, nisam pogrešila, ja sam rekla da je Trump pobednik, ubedljivi, i on jeste po glasovima bio ubedljivi pobednik. To što se desio neki preokret, to je druga stvar. Znate, to je jako interesantno, zato što ja sam mislila, znala sam da postoje ta dva puta, ali sam htela i da verujem i mislila sam da će Trump ipak pobediti, jer bi to po meni bilo mnogo jednostavnije. Ali je zanimljivo da ja znam i druge ljude koji imaju preračune, matematičke i neke druge, i svi su mislili da će Trump pobediti. Da smo mi sarađivali, znate, mi smo svi bili iznenađeni kada se to nije dogodilo. Da, ja sam mislila da će biti Trump. Davala sam mu možda i više kredita ja lično nego što je to bilo realno. Mada mi ne znamo te njihove horoskope da li su tačni. Ja ne verujem te horoskopima na internetu. Znate, ja se time mnogo ni ne bavim zato što ja to uopšte ne verujem da su tačni podaci. A kako vidite 24. onda? 24. godinu? Pa znam na osnovu mundane astrologije. To je mundana astrologija, to nije lični horoskop nekog državnika. Znate, vi znate, mi znamo tranzite koji su pouzdano takvi, imamo efemeride i znamo kad se dešavaju pokreti planeta. Ali lične horoskope političara ili značajnih ljudi, to ja mnogo ne verujem da je to tačno što se nalazi na internetu. Danas pričamo kad su izbori u Srbiji. Da. Različiti su pogledi, neki ljudi misle da to nema veze, neki misle da je sve rešeno, ali ste rekli sad 5. april da je interesantan datum, možda će preko sutra, mi pričamo znači u nedelju, ne, danas je koji? Danas je nedelja 3. april. 3. znači to će biti u utorak 5. Da, užas. Užas, jako težak dan. Utorak će možda nešto da se desi posle ovih izbora. Pa, ja ne znam da će se desiti, znači, baš utorak, ali ove godine, dok je Saturn, samo da vam kažem, ostala sam vam dužna za Ameriku. Da. Da, pa da ne bude, reći ću posle. Ne znam da li će biti odmah posle toga, zato što mi u aprilu imamo tranzite koji su... vrlo su različiti po kvalitetu. Početkom meseca je ta vrlo, vrlo teška sadistička konjukcija Saturna i Marsa u Vodoliji, gde neko muči narod, pojednostavljeno rečeno. Mislim, nije smešno, ali eto, prosto je tako. A onda već vrlo brzo nekih, recimo, 6 do 7 dana posle toga, mi imamo konjukciju Jupitera i Neptuna, što je konjukcija spasenja. Znate, ili potreba za spasenjem je jako velika ili zaista dolazi spas. I ta konjukcija u ribama sa Neptunom i Jupiterom govori o tom nekom dubokom kolektivnom zajedničkom proživljavanju realnosti.
Znači, u aprilu astrološki gledano dolazi do ujedinjenja na nekom duhovnom ili emotivnom nivou velikih masa ljudi, što ne znači da će oni biti u stanju nešto da promene, ali neki jako ozbiljan, duboki zajednički doživljaj stvarnosti na emotivnom nivou, to su kolektivne emocije, i tu se stvara obrazac koji će kasnije da traje 12 godina. Ja sam svima preporučivala da se u aprilu mole i da izgovaraju mantre, zato što onda stvaramo obrazac za narednih 12 godina. Znači, stalno se zahvaljivati i moliti se Bogu. Ali šta hoću da vam kažem, za Srbiju ne znam da li će biti odmah posle toga nešto, ali tokom ove godine, 22. i 23. dok je Saturn u Vodoliji, mora da dođe do velikih promena i granica i vladajućih struktura u zemljama koje su se raspadale i doživljavale krize 92. i 93. kad je Saturn bio u Vodoliji, kada se raspala Jugoslavija i Sovjetski savez. Znači, Sovjetski savez i Jugoslavije su se raspali kada je Saturn bio u Vodoliji pre 30 godina. Sada se prvi put taj ciklus ponavlja. Saturn uvek testira održivost. I ako to sadašnje stanje ne može da se održi, onda dolazi do promene režima i granica. Znate, tako da ova godina je jako burna. Dobro, u tom kontekstu, kakva je sudbina Putina? Ne smijem da kažem ništa ovde. Moglo bi da bude suprotno zvaničnom stavu. Ne smijete, to znači da je dobro, jel? Pa evo, Karlo Del Ponte ga traži da se optuži za ratni zločin. Pa zato što oni nemaju ni jedan drugi scenarij. Vidite, sad se sve tamo ponavlja, sve isto kao što je bilo kod nas, 90. Sve isto. Opet je Saturn u Vodoliji, jel tako? Tada su to probali kod nas. I sada istu razrađenu šemu su preneli na tu daleku zemlju koja počinje na slovo R. I sve je isto, gledajte, sve je isto. Samo što sad to neće da prođe, naravno, zato što više nije taj istorijski trenutak. Vreme se promenilo, dolazi vreme Slovena i ako ovo odigraju dobro, ti slovenski narodi u Aziji, kao i drugi narodi Azije, mi ulazimo u novu epoku. Od 26. godine je sve drugačije. Dobro, kad ne smete da kažete o velikom, možete o malom Rusu Vučiću da kažete nešto? Šta će biti s njim? Ne, ja se nikad njime ne bavim. Ave, ne, pa do, mislim, šta da se kaže, jadan čovek, našao se tu gde ste našao, pokazao sve najgore što je mogao. Tragično. Tragično. Tragedija. Eto, mi to Srbi sve dozvoljamo. Ne znam šta da kažem. Samo, znate, to je ono kao sad da kažemo Ukrajinci su to dozvolili. Mislim, jesu, ali ne može ni da se pobegne od nečega što dolazi od spolja. Nije tu jasno ko je kriv, znate. I da su drugi bili na vlasti ovih 30 godina, možda bi se slično odvijale stvari. Dobro, ajde završimo onda sa pričom o strahovima. Šta vi generalno možete da kažete ljudima kako da se odbrane od tih strahova? Hoću. Samo da završimo za Ameriku, Nenade. Amerika ima Plutona, ima povratak Plutona. Znači, prvi put od svog osnivanja. Kada je Amerika osnovana, Pluton je bio na 26. 7. stepenu Jarca i sad je prvi put na tom istom stepenu. A Pluto je planeta kraja, smrti i regeneracije. Kao u prirodi, svake godine ono, umre u jesu. Mislite da će stvarno da se raspadne Amerika? I velike su šanse. Ja sam mislila zbog ovih položaja mesečevih čvorova, pošto se ove godine dešavaju pomračenja na osi Big Škorpija, kada je Pluton na tim stepenima na kojima je bio kada je osnovana Amerika, da će ići preko dolara. Znate, znači taj neki raspad u stvari ići preko dolara. Znači, kao da je ta borba više kroz ekonomsku sferu. I snimala sam ja još prošle godine nešto o tome. I mislim da to je tako sad i izgleda. Da to ide više sad prvo preko dolara i novca, odnosno te ekonomske situacije. A da li će biti borbi nekih onako
kao što se priča o tom građanskom ratu, to stvarno ne znam, nisam baš sigurna. Ali velike su šanse da se Amerika raspadne, da se neke zemlje odvoje. To će biti trend, samo što to ne mora da se dogodi odmah, jer tranziti Plutona su jako spori, traju godine. 2-3 godine pa ćemo videti. Znači. Da, znači dolazi turbulentno vreme. A šta kažete za strahove? Šta da radimo? Da, šta da ljudi rade? Pa gledajte ovako. Naprimjer, u kineskoj teoriji pet elemenata se mnogo radi sa tim osjećanjima. Oni kad neko je osjećanje suviše jako, oni ga uvek balansiraju. I time se bavi medicina i feng shui i filozofija kineska, taoistička i tako dalje. Znači, to je puno priča o tome. Kada se pojavi strah, to je najniže osjećanje. Strah je voda. Znači, to je najniže osjećanje. Jer je najniži element u toj kineskoj teoriji pet elemenata voda. I za vodu je vezan strah. I kad je strah jako od nekoga, onda mu oslabe bubrezi, kad mu oslabe bubrezi, slabe mu kosti u celom telu, kičma, kolena, zubi, kosa mu se suši i tako dalje. Sada, kako dođe do straha? Tako što je jaka tuga, saosećanje čak prvo, saosećanje kroz element zemlje, pa onda element metala tuga i saosećanja vezana na tugu, tako nešto, kao žalost neka, i onda dođe strah. I strah može da se prevaziđe tako što voda daje drvo. Znači, mora da se iz vode pređe na element drveta. A drvo je krik. Osećanje koje oni zovu krik. Znači, ljutnja kod nas. Znači, kako se prevazilazi strah? To je, znate, kao ono juriš, onako partizane ili ne znam već, ono kad se onako deru, onako kad kreću on. To se sve radi da bi se prevazišao strah. Vi ne možete strah da prevaziđete radošću. Radost je vezana za srce i za element vatre. Preko drveta se stiže do vatre. Ne možete preko vode do vatre. Znači, vi ne možete kad imate strah da ste kao veseli. Ajde da se pravimo da smo veseli. To nije moguće. Mora da se ide preko drveta koji je vezan za jetru na telu. Znači, šta treba da se radi? Pa mora da se ljudi deru. Mora da viču. Ne mogu da se ovako zatvaraju u sebe, da se plaše. Mora ono kao, otvoreno srce, vežbe koje šire ruke, mora da se skače sa dignutim rukama. Kinezi imaju fantastično jednu kao vežbu za te ljude koji imaju strahove i treba da ojačaju jetru. To je vežba koja se zove kao vikanje na drvo. Čovek se dere na drvo. I onda oni nađu svoje drvo i najbolje oko 6-7 ujutru stanu ispred tog nekog svog drveta i proderu se onako iz stomaka, što najviše mogu, onako punim ustima, urlanje. I tako nekoliko puta. Ima drugo. Mora da se deru. Znate, i to je ono, znate kada ćemo mi znati da se zaista nešto prelomilo u svetu, kada ljudi budu urlali na ulicama. To je sad samo počelo. Malo je počelo. Prošle godine, ove godine, to mora da bude masovnije, mora da bude praktično kao neka vrsta borbe. Uz krik. I sledeće godine će sedanje čvor polako ulaziti u znak ovna i mislim da su i veće šanse da to bude. Od sledeće godine. I svako za sebe, individualno. Ako se plaši, ne može da se zatvori, da se trese. Ne, mora da nađe tu snagu u sebi da se prodere iz sve snage. Ili na drvo, ili ne znam, na vrata, ili na nešto. To mora da izađe napolje iz čoveka. Tako, znate da ljudi koji se mnogo deru, ljudi koji su onako bučni, deru se, stalno protestuju, prave neku buku u kući, svima idu na nervi, upućeni ih ne podnose. Ti ljudi su super. Oni se strahove tako filtriraju. Svaku nesigurnost, prosto se prodere, njemu super. Ovi ostali kako hoće.
Znači, ekspresija. Pa da. A ovaj, šta je, znači, to je vatra onda? To je drvo. Krik je drvo, element drveta. A tek kad neko ima dovoljno drveta u sebi, znači jaku jetru, jetra mu dobro radi, e onda on može da razvija radost, što je vezano za srce, za element vatre. A to je organ srce. To je organ srce kod nas, a to predstavlja ga element vatre. I tu je radost. Tek onda se pojavljuje radost. Znači, zamislite neko koji je isprepadan, sedi negde, misli da će da ga urnišu, da ga ubiju i nešto. On nađe tu snagu, krene da urla i da se dere, juriš ili nešto. I šta posle toga dolazi? Sad počne da se smeje, pa sam kao, je, uspio sam. Je li tako? To smo videli u mnogim filmovima, to je normalno tako. Međutim, šta je bitno kod tih strahova za koje pitate? Htela bih još nešto da objasnim, verovatno mnogi znaju, a možda neki ne. Gledajte, strahovi su povezani sa ne sa intuicijom, nego sa ovim, kako se da kažem, instinktima. Vrlo je velika razlika između intuicije i instinkta. Prvo da objasnimo intuiciju. Intuicija je vatra, a instinkt je voda. I kad se u nama pojavi intuicija, još intuitivni tipovi ljudi po Jungovoj tipologiji, pa se time koristi astrologija, to je astropsihologija, vatreni tipovi koji su jako intuitivni su uvek orijentisani na budućnost. Naprimjer, u horoskopu Ovan, Strelac, Lav. Ne svaki. Znači, samo onaj koji je zaista predstavnik tog arhetipa. Ti su vatreni, imaju intuiciju, uvijek imaju neke vizije budućnosti, znaju šta hoće, kako hoće, neko oduševljenje vezano za život, neki životni impuls i tako dalje. To je intuicija. Intuicija je iracionalna i ona je kao neki Božji glas u srcu. I intuicija najčešće budi neka osjećanja koja su vezana za budućnost i više onako kao radosna su, jer proizilaze iz srca. Ali instinkti su vezani za element vode i mi smo većim delom voda, je li tako? Nama je najviše voda. I u vodi u nama su kodovi. I kada nama prorade instinkti, mi najčešće imamo strah. Zato što taj instinkt je taj kao neki životinski deo u nama, to je sećanje na nešto što mi znamo iz prošlosti. Znači, instinkt je vezan za prošlost. I kada nama nešto, kad se uplašimo i drhtimo, instinkt nije prijatan. Kao intuicija. Intuicija je često prijatna. Ali instinkt ne, jer je vezan za vodu, za hladno. Onda počnemo da drhtimo onako, jao, kao opasno je, to nam neki taj kao životinski glas govori, beži, opasno je. Kako mi to znamo? Pa ne znamo mi to svesno, to je sve nesvesno, kao što je intuicija nesvesna. Ali postoje određeni kodovi u nama koji znaju da se nešto slično desilo nekada u prošlosti, nama ili našim precima. To je memorija naše duše i našeg tela. Instinkti su čak vrlo telesni. Znači, imaju veze sa tim što su proživljavali naši preci. Jer to, ta genetika, to zrnce života se prenosi, ne genetika klasična, ali to kao nasljeđe predaka se prenosi u bubrezima. Znači, strahovi su vrlo vezani za to što su doživljavali naši preci. Ovo pričam po astrologiji, kineskoj filozofiji, ne pričam zapadnu medicinu, to ne znam. I sada mi znamo ili naši preci u nama znaju da je nešto opasno i kao beži. Mi se sad plašimo. Sad vrlo često nas to spasi. Da? Često kad proleti čoveku neki instinkt i kaže mu beži, ovo je opasno, to je često super. U astrologiji to su često vodeni ljudi. Ribe, škorpije, rakovi. Oni uglavnom imaju jake instinkte. Ošte jake vodene planete. Oni su onako na oprezu, zato što stalno očekuju nešto. Stalno taj glas nešto govori iznutra da je neka opasnost. Međutim, šta mi moramo da znamo? Mi moramo da imamo tu sposobnost da razlikujemo kada nam govori taj neki automat praktično u nama, da je to opasno zato što prepoznaje sličnu situaciju koju smo mi doživjeli ili, kažem, naši preci, pa imamo te kodove. Znači,
kada je to zaista to, a kada samo liči na određenu situaciju koju mi prepoznajemo nesvesno. Znači, mnogi strahovi su tu zato što zaista nas upozoravaju. Znači, kad se probudi instinkt, to je skroz okej. Okay. Međutim, moramo opet da budemo u stanju da radimo sa tim programima koje imamo u sebi i sa tim kodovima, zato što da ih racionalizujemo ili da ih otklonimo. Recimo, Teta Healing se bavi sa tim, ja to radim sa ljudima, to je ovaj brisanje starih programa i kodova. Jer nekad se mi uplašimo, a u stvari slična je situacija, ali mi više nismo u potpuno istoj situaciji, u tom stanju svesti. Nije to toliko slično tome što je bilo pre da bismo imali razloga da se plašimo. Na kraju krajeva imamo možda izbor da nešto uradimo, ne moramo da bežimo. Jel razumete? Znači, neka su ti instinkti i strahovi korisni, jer nas upozoravaju, ali možemo sa njima da radimo pomoću metoda, raznih metoda, ima duhovnih, energetskih metoda lečenja, i da mnogi od tih programa i otklonimo, jer nismo mi više možda toliko ugroženi koliko smo nekad u prošlosti bili, iako je naš instinkt prepoznao formalno ili ipak i sadržajno sličnu situaciju. Sa tim može da se radi. Znači, kao kratko upozorenje, ok, ali mogu da se menjaju programi. E da, a sada treća stvar, strahovi koji dugo traju, znate, to je potpuno nenormalno. Znate, ovo što se radi 2 godine s ovim ljudima konstantno, to je potpuno nemo. Jer mi ako se uplašimo, mi razrešimo situaciju, tako? Ali da vi budete u konstantnom strahu 2 godine i duže, možda će to još da traje. Te od gladi, te od klimatskih... Recimo, posledica tog straha koji smo mi 2 godine ovde od korone, recimo, imali i s kojim su nas u stvari i mediji plašili, je li tako? Sve je to veštački. Sve to veštački napravljeno, oni to rade namerno da se ljudi drže. Strah je najniža frekvencija. Najniža frekvencija. Gledajte, u toj kineskoj skali najviše je radost. Pa je malo niže se osjećanje, pa je malo niža tuga, pa je kao usponu vodi taj krik ili ljutnja, ali osjećanje straha je najniže osjećanje. Nema niže. Znači, ljudi koji vibriraju na najnižem osjećanju, oni jako malo toga mogu konkretnog da urade. Možda je to stanje u određenim trenucima dobro za samopoznanje, za to neko introspekciju, za povlačenje u sebe. Ali ne može da traje tako dugo. Mislim, i to kada je dobro, onda moramo da imamo ritam. Radosti pa nekog povlačenja u sebe, pa života pa nekog povlačenja u sebe. Ali ovo kad se to konstantno radi kroz crnu kutiju 2 godine, to je program. To oni namerno rade, da im ljudi vibriraju na niskim frekvencijama, da ih potpuno unište. To ništa drugo nije iza toga, nego samo to. Dobro, tako. Hvala vam na ovoj priči o strahovima i na vremenu koju ste posvetili. Hvala, Nenade, što ste javili.